Izvolite. Hvala predsedavajući. Gospodine ministre, zašto parlament da ima inicijativu? Gde su vaše inicijative? Zašto vi ne pokrenete nešto od svega ovoga što smo pričali, a sve se slažete sa mnom? A ništa ne smete, niti možete da uradite. Zaista ste u jednom trenutku bilo toliko dirljivo da sam teo se zaplačem koliko ste divno govorili o tome da utvrdimo odgovornost onih koji su pre vas bili na vlasti. A znate ko je pre vas bio na vlasti? Vaša stranka, vi. Socijalistička partija Srbije je na vlasti u ovoj državi 25 od poslednjih 27-8 godina. Pa tražite odgovornost, gospodine ministre. Evo ga u vašoj stranci. Nemojte, molim vas, pričati te demagoške floskule. Drugo, priznali ste da su Dveri u pravu, da nam je potrebno šire ministarstvo, ministarstvo resursa. Pa kažite, Dveri su u pravu. Rešenje Dveri je bolje nego postojeće rešenje podele ministarstva. Je to teško toliko se kaže? Pa recite to. Rekli ste to indirektno, ali recite direktno. Godinama se zalažemo za drugačiju strukturu ministarstava i naravno da prirodna bogatstva i naši nacionalni resursi moraju biti pod jedinstvenom kontrolom. I vi pričate o odbrani interesa zemlje u ovom trenutku. Pa ja sam prvi da zajedno sa vama branim te interese, ali vi sedite u vladi koja prodaje rečne tokove, koja prodaje poljoprivredno zemljište, koja prodaje rudna bogatstva. I još kažete, neko je dao naše izvore čiste pijaće vode na korišćenje. Ko je dao, gospodine ministre? Je li Socijalistička partija Srbije, vaša stranka, bila u svim tim vladama koje su to dali? Šta sad se kajete što ste podržavali te vlade? Pa recite i to javno. Grešili smo što smo podržavali neku prethodnu vladu. Ne, vi biste da sedite u svim vladama i da podelite lepo ministarska mesta i da svi imate vaš partijski lični interes, a onda kad se promeni vlast, a vi pređete u drugu vlast, novu vlast, onda kažete loše radilo na prethodno u kojoj ste vi bili. Pa čekajte, molim vas, pa zar to nije krajnje licemerje? Pa to političko preletaštvo je uništilo Srbiju. To je opasni otpad o kome vi govorite i to je zaštita životne sredine, da se zaštitimo od političkih preletača i prevaranata.